Pre svega, da li derbi gledajući na tabelu nije derbi. Jer derbi obično igraju prvi i drugi ili eventualno prvi i treći, a mi smo daleko sad od tog mesta. Pre svega moram da kažem da imamo, koliko smo spremni pokazat će nedelja, a da imamo za protivnika jednu ekipu koja je već u kontinuitetu u vrhu samom srpskog ligaškog fudbala ovde na istoku, to znamo da imamo jednu ekipu koja je za svaki respekt, to moramo reći, istaći. I da imamo jednu ekipu, odnosno jedan klub u kome se očigledno radi planski u nekim stvarima, u nekom dužem kontinuitetu i da te taj plan i da te stvari koje oni rade, evo ja javno moram da kažem da jesu za pohvalu, jer sam onako malo upoznat, malo šire sa tim zbivanjima tamo. A opet mi kao radnički, mi kao klub i mi kao ekipa u ovom momentu posle ovog niza očajnih rezultata, naročito u poslednja tri kola, moramo imati jedan motiv više da pružimo možda i nešto preko svog maksimuma u ovom trenutku, odnosno da damo najbolje što imamo da bi pozitivno završili ovu polusezonu, što mislim da je jako bitno. Ono što prvo moram reći, ja sigurno da verujemo to i sigurno da verujemo ove momke koji su tu i sigurno da verujem da imamo mogućnosti da dobijemo utakmicu. Zašto to kažem? Kažem iz razloga što smo mi pre tačno 2 nedelje ili malo manje igrali protiv Trajala koji je prvi na tabeli, a rezultatski nismo prošli kako smo se nadali, a očigledno Ali da ste bili igram, bolji tako tim. je, da igram nismo ni bili da zaut slabiji, ako neću da kažem nešto više, ali rezultat je bio takav kakav jeste. Na osnovu te utakmice, na osnovu toga da je trajal prvi na tabeli, a da sam ih gledao u direktnom okršaju, mogu da kažem da imamo naravno dosta mogućnosti da osvojimo bodove. Da li će to tako biti, kažem, ja se iskreno nadam da hoće, a vidjet ćemo, moramo sačekati nedelju. Ljudi koji razumeju fudbal su videli kakvu vojsku imaš pod navodnicama, koje su mogućnosti, koje je fudbalsko znanje fudbalera, na koji način si pravio ekipu i o tome sad neću. Želim da te prištedim da se koncentrišeš na ovaj derbi. Neću te pitati ni ko je igrao u prošlu utakmicu, ko nije igrao, zašto nije igrao, o tome ćemo nekom drugom prilikom, ali me interesuje da li imaš tim za nedelju. Tim je samo u odnosu na prošlu nedelju pojačan povratkom Ristova koji imao kartone i povratkom Sekulića koji je imao protiv Trajala tu nezgodu i taj izlazak rani i potres mozga i nije mogao da bude u konkurenciji. Znači, to su ta dva igrača koji su sad u konkurenciji, nisu bili u prošlom kolu. To je jedino. To je uz one momke koji su bili tamo. Imamo to na raspolaganju za nedelju, pa eto, to je većina igrača koja je iznela ovaj prvi deo. Tako je kako je u ovom momentu, nadam se da će svi oni koji budu tamo i svi koji dobiju da li 5 minuta, da li 90, da li 95, uopšte totalno nebitno, pružiti najbolje što mogu u ovom momentu i nadam se da su svesni situacije u kojoj smo se našli, a opet znam da mogu da pruže više i to oni znaju, ja sam im to rekao, pogotovo to neki nosioci, ali oni će, eto, nadam se da ćemo svi zajedno napraviti reakciju i da ćemo, eto, bar uspeti malo da poboljšamo stanje i na tabeli i generalno gledano onoga što smo napravili ovih 4 mjeseca. Ostale detalje neću, te pitam da ne bi olakšali posao protivniku, naravno da svi očekujemo da Radnički na način kako ti želiš završi prvi deo prvenstva, verujem da su u to, da tako kažem, i ubeđani i razumeli fudbaleri i da će ovo za njih. Oprostit ćemo sve ukoliko se u nedelju dobije, jer se onda otvaraju vrata nekakve drugačije atmosfere, bolje nade, nekih novih rešenja da Radnički na proleće, u što sam ubeđen, u svoje znanje i bolje raspored sveukupne organizacije u klubu, da će biti onaj stari. Imamo pravo na optimizam. Pa naravno, mislim da nije bez osnova, rekao sam, pomenuo sam tu utakmicu i eto, više možda nekih rezultata nego da hoću da kažem nego nekih igara koje su baš ispod nivoa, jer ajde da se ne vraćam sada, ne detaljišem od utakmice do utakmice, ali i poraz u Svilajncu je trajala, je došao bukvalno na isti način gde smo mi bili ti koji su igrali, probali, nešto osmišljavali, a dobili jako jeftine golove i nismo uspeli da se vratimo. Tako da, eto, nadam se da ćemo s tim pristupom koji smo imali pre 10-12 dana ovde u tom derbiju uspeti da napravimo nešto pozitivno i stvarno verujemo to.